Proletelo je 6 godina od kako radimo ovo uživo uključenje u jutarnji program i tog 5. marta i ovog moj sagovornik je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i razgovaramo o značajnim temama za funkcionisanje grada. Hvala vam na vremenu za razgovor i ovog 5. marta. Hvala i vama kada ste me juče pozvali da gostujem ujutro, ja sam sam sebi rekao kad pre prođe godinu dana. Da. Tako da zaista jutarnji program je, nadam se, dosta gledan kao i na svim televizijama, a pre svega informativan za ljude koji su rano ranioci. Da, i svakako znači ovo uživo uključenje koje radimo već 6 godina i ajde da sada ovu priču ove godine otvorimo sa privredom, nekako se i nameće da time počnemo. Sinoć je Tigar Tires predstavio rezultate rada tokom prošle godine i kažu izazovna godina i za ovaj deo privrede, ali i tekako značajno poslovanje jednog ovakvog giganta koji i dalje među najvećim izvoznicima iz Srbije za Pirot. Kako ne, Tigar Tires je kao sastavni deo Michelin grupe, Michelin je multinacionalna kompanija, veoma važan za čitavu Srbiju, pa i šire od toga, kamoli za Pirot, pogotovo što je to poslodavac koji zapošljava veliki broj radnika, oko 4000 radnika, bit će nadam se i više iz bazične industrije, iz jedne teške industrije, iz radno intenzivne industrije i ona pokreće mnogo drugih sektora, kao što su uslužne delatnosti, trgovina, stanogradnja, propratne delatnosti malih preduzeća i tako dalje, tako dalje. Veoma je važno što oni imaju planove razvoja za naredni period. Nažalost, ono što nije dobro je da je korona odložila i produžila njihove planove, zatim je ovaj neplanirani rat u Ukrajini koji se sve nas dotiče, iako mislimo da je daleko od nas, je ponovo odložio i produžio neke planove, tako da neki planovi koji su trebali da se realizuju već tokom 2020. 2023. evo sad smo u 2024. godini, se malo prolongiraju, ali je bitno da se ne odustaje od njih. Pre svega je veoma važno što će u Pirotu početi da se proizvodi premium guma, već je počela da se proizvodi, nekih 600.000 guma je već prošle godine proizvedeno u tom premium segmentu Michelina, pod brendom Michelina. Pored toga će početi da se proizvode, već su počele, ali u nekom većem obimu i te prvoklasne gume, tako da će to značajno finansijski unaprediti poslovanje fabrike, a ja se nadam da će to podići i ceo grad. S druge strane imamo Tigar AD za koji se i dalje traži rešenje, ima li tu nekih novih informacija? Tigar AD verovatno čeka novog ministra privrede, to jeste jedno rešenje koje treba da se nađe u budućnosti. Ono što smo uradili kao grad i kao država je da smo spasili Tigar AD od stečaja. Sada je Tigar AD državno preduzeće, još uvek mora da prima subvencije države, ali i Tigar AD ima punu proizvodnju, zaposlenost i nadam se da su tamo ljudi u ovom trenutku bezbedni, ali dugoročno rešenje nije da bude to vlasništvo države, to je sigurno, nego da bude pronađen jedan kvalitetan strateški partner koji će razvijati proizvodnju. Generalno, sada kako ocenjujete stanje privrede u Pirotu? Ima mnogo manjih investitora koji posluju u sklopu slobodne zone, ima li još nekih koji su zainteresovani da posluju na teritoriji našeg grada, jer se širi ta industrijska zona sada i na drugom kraju grada? Pa mi imamo dva velika poslodavca i oko njih se vrte mnogo manjih propratnih preduzeća. Ono što mi radimo kao lokalna samouprava je da probudimo i da podstaknemo i da podržimo preduzetnički duh kod naših Piroćanaca, zbog toga smo mnogo novca i u prošlosti i u ovoj godini izdvojili za samozapošljavanje, za donacije preko UNOPS-a, preko HELP-a, za žensko preduzetništvo, za stare zanate i veoma me raduje da za sve ove konkurse zaista imamo veliki broj prijava, dakle velika je zainteresovanost. Bazna industrija mora da se podrži, ali je veoma važno i da svako pronađe neki svoj put. Tako da mislim da situacija u ovom trenutku jeste zadovoljavajuća, naravno da može da bude bolje, da treba da bude bolje, ali ja mislim bez promene obrazovanja, verovatno ćete mi to pitati, nema velikog napretka Pirota pa ni Srbije u budućnosti. Mi moramo da stvaramo ljude za nova vremena, za nova znanja, za kvalitetnije i dobro plaćene poslove. Sad ste mi dali odličan šlagvor da nastavimo temu koju smo započeli prošle godine kada smo razgovarali na isti ovaj dan, odnosno isti datum, a to je otvaranje fakulteta tipa Fakulteta organizacionih nauka u Pirotu. Dokle ste sa time stiglo? Rekli ste tada da je to jedan dugotrajan proces, stalno bili ste u fazi obavljanja razgovora i sa predstavnicima države, ali i sa predstavnicima univerziteta. Dokle ste stiglo sa time?
Pa vi znate da ako želite da otvorite jedno odeljenje prošireno u školi ili vrtiću koji već postoji, pa je dugotrajan proces, a kamoli ako želite da osnujete potpuno novu ustanovu i to visokoškolsku ustanovu, dakle to jeste dugotrajan proces, ali ja želim i uvek to napominjem, da mi budemo svesni u kojoj situaciji živimo, u kom okruženju živimo i šta nam je potrebno. Dakle, kod nas na tržištu rada imamo 38% ljudi sa srednjom školom i 30% ljudi sa samo osnovnom školom. Dakle, mi upućujemo poruku da smo za radno intenzivne investitore i za manje plaćene poslove. Ako želimo da to preokrenemo za 180 stepeni, mi moramo da menjamo obrazovanje. Zbog toga smo ušli u dualno obrazovanje, zbog toga smo našu visokotehničku akademiju podržali da ima još jedan smer, da ima poslovne informacijne sisteme, ali mi moramo da krenemo ka tome da osnovimo visoku školu, odnosno da budemo akademski grad. I mi ne odustajemo od toga, mi smo pre 2-3 meseca raspisali javnu nabavku za predinvesticijonu studiju, da pokažemo i gradu, ali i mnogo šire državi, univerzitetu i vladi, da smo mi kadra da budemo akademski grad. Ta predinvesticijona studija je izrađena, ovih dana ili u narednim danima treba da bude prezentacija te predinvesticijone studije i da vidimo šta i kako dalje. Dakle, jedna od ideje je da to predstavimo univerzitetu, zatim vladi, i da čekamo novu vladu i da onda zaista počnemo konkretne razgovore da li ćemo ići ka tome da se osnuje fakultet u okviru univerziteta u Nišu sa sedištem u Pirotu ili će to da ima neku drugu dinamiku. I sada kada već govorimo o obrazovanju, tokom godina smo stalno u tom segmentu pričali i kroz saradnju grada sa državom, odnosno tada kancelarije, sada već to je preraslo u ministarstvo za javna ulaganja, pa su tako rekonstruisane brojne škole i negde je ostalo da se rekonstruiše gimnazija čija zgrada jeste pod zaštitom države, ali nekako vapi za rekonstrukcijom i na prvi pogled kada se pored nje prođe. Ima li tu nekih konkretnih informacija sada? Ono što smo mi uradili u prethodnom periodu, to je da smo obnovili građevinske dozvole za rekonstrukciju gimnazije i za izgradnju škole, sportske hale u okviru osnovne škole Mladost. Ne samo da smo obnovili građevinske dozvole, nego smo obnovili i projektnu dokumentaciju i konkurisali, neću sad da pričam kakav je ishod konkursa jer još uvijek nije završeno, ali imamo pozitivne signale da ćemo eventualno ući u sufinansiranje ili delimično finansiranje najpre fasade cele gimnazije, a onda i ostalih stvari. Ja se nadam da će do toga doći, neću da najavljam nešto što još uvijek nije konačno, ali mislim da će tu biti pozitivnih i dobrih vesti. Sa druge strane, naravno, mi kroz naš budžet stalno pratimo stanje naših osnovnih i srednjih škola i stalno izdvajamo novac za određene popravke. Kao što se sećate, promenili smo pod u osnovnoj školi Vuk Karadžić u fiskulturnoj sali, mnoge projekte energetske efikasnosti smo takođe podržali, promenu stolarije, promenu fasada i u školama i kod drugih ustanova, tako da ćemo to da nastavimo i dalje. Danas je Svetski dan energetske efikasnosti i u tom segmentu se dosta ulaže u gradu poslednjih godina. Sada smo dobili i posebno odeljenje za energetsku efikasnost u gradskoj upravi, a kada o toj temi govorimo, ono što je najvažnije ovih dana i meseci u samom centru grada, to je zgrada Doma vojske i zgrada Doma kulture, kada se očekuje da Dom vojske bude svečano otvoren, tako da kažemo, jer se već naziru oblici novog izgleda. Samo da vas malo ispravim, nismo još dobili odeljenje. To je moj predlog i radit ćemo na tome. Organ uprave klasično funkcioniše decenijama unazad, da tako kažem, kroz 4 odeljenja, odeljenje za privredu i finansije, odeljenje za opštu upravu, odeljenje za urbanizam, građevinske poslove, odeljenje za van privredu. Ti poslovi vezani za energetsku efikasnost, za kancelariju za lokalni ekonomski razvoj, za projekte, za podršku preduzetnicima su nekako rasijani kroz više odeljenja i ideja je da to izvučemo u jedno odeljenje. Ja bih ga onako kolokvijalno nazvao odeljenje koje će voditi energetsku tranziciju grada Pirota sa još poslovima projektne podrške i tako dalje, ali o tom potom. Ono što ste me već pitali, dakle, mi smo, ako se sećate, tamo negde u novembru prošle godine sa ministarkom podelili 280 ugovora, od toga je 100 spremno za realizaciju, 180 čekamo da nam se vrate iz ministarstva i da krenemo u realizaciju tih ugovora. Tu su ugovori za energetsku efikasnost i za promenu stolarije i za izgradnju solarnih panela, odnosno za proizvodnju struje putem solarnih panela i za promenu kotlova. Mi smo dobili od ministarstva 22 miliona dinara, još uvijek, nažalost, nisu uplaćeni, ali očekujemo to svakog dana. Za to smo takođe odvojili mi iz budžeta 22 miliona dinara. I još pored toga smo u ovom budžetu koji će biti sa rebalansom
ja se nadam, usvojen na sledećoj sednici Skupštine, odvojili negde blizu 15 do 20 miliona dinara i za ovu godinu za energetsku efikasnost. Pored toga, lepo ste napomenuli, radimo ovaj projekte energetske efikasnosti obnovi Doma kulture i to nije završeno, to smo dobili preko ministarstva kao podršku i obnovu Doma vojske, što je možda kapitalan, ne možda, nego sigurno kapitalan projekat vezan za kulturu u našem gradu. To je projekat vredan preko 4,5 miliona eura. Malo je produžen rok, pre svega zbog toga što smo tražili i dobili novac za potpunu rekonstrukciju velike sale Doma vojske i za pokrivanje tog dela prostora, a naravno radi se i na dogradnja. Ja očekujem da do 1. juna, tako je bio razgovor sa izvođačima, bili su tu pre neki dan i prisutni predstavnici Ministarstva kulture, bude završeno u najvećoj mogućoj meri završetak Doma vojske. Kad kažemo najveće moguće meri, verovatno će neki radovi u okviru uređenja sale Doma vojske biti još uvek na snazi ili neće biti završeni, ali preseljenje biblioteke i otvaranje prostora gde treba da funkcioniše IT sektor ili ljudi iz tog sektora će biti završeno. Rekao ste sada kapitalni projekat, takav je bio i prošle godine koji je završen otvaranje otvorenog kompleksa u Pirotu. Da li je sledeći rekonstrukcija stadiona? Pa za rekonstrukciju stadiona se treba dobro pripremiti. Razmišljamo o tome da izdvojimo novac za projektnu dokumentaciju, koja takođe nije mala. Ono što ćemo, da samo napravim jednu digresiju, raditi preko naše direkcije, radit ćemo projektnu dokumentaciju za uređenje velikog parking prostora ispred opšte bolnice Pirot. Čini mi se da opšta bolnica kuburi sa jednim uređenim parking prostorom koji bi bio delimično u jednom delu za zaposlene, u drugom delu za ljude koji imaju potrebu da dođu, dakle to ćemo ove godine raditi i radit ćemo projekat rekonstrukcije porodilišta, s obzirom da smo iz države čuli da će odvajati novac za rekonstrukciju porodilišta, tako da ne znam da li ćemo imati novca da radimo projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju stadiona, ali sigurno nam je to negde na misli i u dinamici u narednim godinama, makar počeli da radimo projektnu dokumentaciju onako parcijalno, najpre zapadne tribine, onda istočne tribine, pa južne i severne, dakle moramo da radimo na potpunoj rekonstrukciji tog dela, jer ćemo na taj način zaokružiti sportsko-turističku ponudu i u mnogome unaprediti ono što i želimo, a to je mogućnost za bavljanje sportom, konkretno u ovom slučaju fudbalom. I ono što je aktuelno za sve nas medije jeste konkurs za upravo finansiranje i sufinansiranje zapravo projekata u oblasti javnog informisanja. Konkurs je raspisan, kada se očekuje da ovogodišnja sredstva budu raspodeljene i da to bude završeno? Mi smo ove godine značajno podigli novac koji smo izdvojili za podršku medijima, negde preko 42 miliona dinara. Procedura je takva da smo raspisali konkurs za projekte i očekujemo da se mediji jave. Druga paralelna procedura je da je raspisan konkurs za članove komisije koji će odlučivati i vrednovati te projekte. Očekujemo da ljudi iz čitave Srbije se jave, da formiramo petočlanu komisiju i da po završetku konkursa koji traje negde blizu mesec dana, ta komisija vrednuje projekte nezavisno, argumentovano i da posle toga meni, odnosno gradskom veću, dostavi predlog finansiranja projekta. Dakle, tu je negde oko mesec dana posla. Pomenuli ste malo čas narednu sednicu gradske skupštine, kada se ona očekuje? Pa ja je očekujem početkom aprila. Najvažnija odluka na toj skupštini biće rebalans budžeta. Dakle, mi želimo da upumpamo, da tako kažem, dodatan novac za infrastrukturu, za održavanje putne mreže i za sve one potrebe budžetskih korisnika koji su oni nama istakli, obratili se nama, tu su naravno i škole, i sportski klubovi, i mediji, i nevladine organizacije, i druge institucije koje se finansiraju iz budžeta, da odvojimo novac za mnoge projekte, za projekte koje smo započeli sa ministarstvom, imamo mnogo zajedničkih projekata, imamo mnogo sredstava koje čekaju na udruživanje iz mnogih ministarstava. Očekujemo početak realizacije projekta LID sa Ministarstvom za infrastrukturu. Tu smo predložili nekoliko projekta kao što je uređenje glavne ulice za koju se radi sada projektna dokumentacija, odnosno obnavlja se projektna dokumentacija, uređenje ulice Ruđere Boškovića, to je ulica pored hidrocentrale Pirot ka mestu Berilovac, onda uređenje trotoara u Takovskoj ulici, uređenje trotoara u ulici Kozaračkoj, uređenje dvorišta u zgradama iza U banke, u naselju omladinskih brigada, tamo takozvano naselje solidarnosti,
Pored toga u budžetu imamo novac za rekonstrukciju, dalju rekonstrukciju ulice Save Kovačevića, izgradnju kružnog toka, to je upravo kod Kea i kod otvorenog bazena, za uređenje ulice Dragoljuba Milenkovića, to je pored gimnazije i suda, za uređenje dvorišta u zgradama ulice Stevana Sremca. Dakle, kao što vidite, mnogo projekata koje ćemo raditi ove godine, već je raspisano dosta javnih nabavki, ali čekamo i rebalans da dodatan novac upumpamo u sve ove projekte. Hvala mnogo na svim ovim informacijama, ima povoda da se vidimo i u narednom periodu i razgovaramo o brojnim temama zaista koje su značajne za funkcionisanje grada. Mi nastavljamo svakog jutra i svakog dana sa uključenjima uživo i u jutarnji program, ali i tokom popodneva sa različitih događaja, eto prvih 6 godina i za još mnogo, mnogo narednih.